Ali ćemo... Jel ovo, majke ti, šta je sad ovo? Losos, ne, taj kao losos. Kao losos, da. Tako bi ne mogla da otvorim sad. Prosti, jel ovo vegan vas? Probat ću ovako samo. Joj. Pa lepo, ali ništa mi je istina. Ništa što... Ja ne znam da li to stvarno imitira. Šta je to, losos? Šta on mi je? Da. Klizavo je. Podsjeća na neku ribu.